Sa nama je novinar KTV, televizije KTV Zrenjin, samo ako možemo ovde, Aleksandar Dikić. Kolega, vaše impresije, evo, protest je gotov. Pa evo, peti put za redom veliki broj građana se okupio, zaista impresivni broj. Koliko je bilo dobro organizovano na početku, plašim se blage dezorganizacije na kraju. Evo sada razmena mišljenja da li treba radikalizovati protest ili ne, to je osnovno pitanje jer su ljudi željni da se reši problema. Izvor problema je ovde. A scenario je isti kao na prošlom protestu kada smo isto imali takvu neku grupicu kod Radio Televizije Srbije. Je li vama upitna autentičnost nezadovoljstva i želje za radikalizacijom ovih ljudi? Odnosno da kažemo konkretnije, mislite li da su instrumentalizovani, da su nekakvi provokatori ili zaista ljudi koji osjećaju, misle da nekakvim radikalnim vidom protesta se stvari menjaju? Mislim da ima jedno i drugo. Sada koji u većini ne mogu da procene, ali mislim da ima jedno i drugo. Ima ubačenih elemenata koji žele radikalizaciju upravo da bi se ovaj protest ugasio. Sećamo se i vešala, sećamo se i upada na RTS, sećamo se brojnih grešaka koji su ugasili neke proteste, ali sa druge strane ja razumem da postoji deo naroda koji nekada i žele tu prečicu, žele da reše problem na neki efikasniji način, ali ovo nije trka na 100 metara, ovo je maraton. Proteste ima i u Zrenjaninu, proteste ima širom Srbije, pridružuje se glumci, pridružuje se javne ličnosti. Čini li vam se stvara možda nekakav širi pokret oko protesta Srbije protiv nasilja? Da, i to zbog jedne jedine stvari, a to je da je balon puko. Dakle, više se Vučića niko ne plaši. Moguće da je ovo inercija nekog inercija samo ove vlasti. Strah je odavno prestao da postoji i sada vidjet ćemo kako će se to organizovati. Dakle, različite grupe sigurno će se na različite načine organizovati i to je pre svega jedna politička nužnost i to će biti posljedica ovog protesta. Kako će se rasporediti figure na sledećim izborima, vidjet ćemo, ali Srbija, kao što sam rekao odavno, Srbija sigurno neće biti ista posle ovoga. Sa govornice sa Bina smo mogli čuti poruke podrške Srbima sa Kosova i Metohije. Mi smo videli da određene grupacije pokušavaju da diskredituju ove proteste kao nekakve prozapadne, kao proteste kojima nije stalo do Srba na Kosovo i Metohije. Mislite da je predupređeno ovim to? Odličan potez, fenomenalno. Vučić je poražen ovog dana njegovim oružjem. Mislio je da Kosovo baci kartu, da podeli ovaj narod. Fenomenalno se odreagovao da je Kosovo uključeno i u govore i da se brine i o tom narodu, i da se govori o nasilju na Kosovu i Metohiji. Odlično određeno, fenomenalno, čija god da je ideja, pozdravljam, fenomenalno, prva koska koju je, ili jedna od koske koju je Vučić bacio, izbjegnuta na fenomenalan način i svaka čast organizatorima na tome. I pored toga dva incidenta na protestu. Znate šta, to se i očekivalo, ja sam se plašio mnogo većih incidenata, ja sam se plašio incidenata na početku skupa pre šetnje što bi diskreditovalo i donelo pometnju u samoj organizaciji protesta, ali kažem, žao mi i zbog tih incidenata, ali imali smo incidente i na drugom, trećem skupu kada su Savu Manojlovića napali. I one dve devojke pripadnice Crvenog krila. Sve će se to vrlo brzo izgladiti. Fokusirajmo se na zahteve. Šta dalje? Kratko. Ništa. Sljedećeg petka ponovo u još većem broju dok se ne ispune zahtevi. Samo pametno i mudro i strpljivo. Hvala puno. Kolega Aleksandar Dikić sa KTV televizije, lokalna televizija iz Zrenjanina, koji takođe iz nedelju u nedelju rade uživo prenos.